Dve srpske ekipe, jedna protiv druge na evropskoj sceni. To je doneo CEV kup izazivača ove godine. Tako su se posložile odbojkaške karte, da su se za četvrt finale kupa izazivača borili Jedinstvo i Stare Pazove i ženski odbojkaški klub UB, ekipe koje će se boriti i u finalu Kupa Srbije. I to nisu sve koincidencije koje prate ova dva tima ove sezone, ali ostalim nešto kasnije. U prvoj utakmici Challenge Kupa koja je odigrana pre 7 dana UB je slavio sa 3-2, tako da se očekivalo da će ova revanš utakmica možda otići i u zlatni set, ali nije bilo tako. Počele su UBljanke sjajno ovaj meč, vodile u prvom setu sa 23-15, međutim tu dolazi do zapleta, jer Jedinstvo počinje da niže poene, UB počinje da greši i događa se neverovatan preokret, te Jedinstvo dobija prvi set sa 28-26. Pomislili su svi, dobro, to je tek prvi set, ima još da se igra i prostora da se rezultat okrene. Ali Jedinstvo to nije dozvolilo i utakmicu je završilo maksimalnom pobedom. Čestitala bi moje ekipi, ovo je ogromna pobeda za nas. Drago mi je da smo u prvom setu, kad smo otvorili tako malo lošije, da smo imali ogroman comeback i ovo je stvarno veliko bravo za moju ekipu. Zadovoljan sam, ali čini mi se da smo se kasno uključili u prvom setu, ali ja kažem, od Boga je dar ovo danas, verovatno za ovaj naš rad i našu veru. Izuzetno je teško pobediti ovako jednu dobru ekipu, oni do sada, to jest do prethodnog poraza od nas, nisu izgubili ni jednu utakmicu ove sezone. Protiv Jedinstva jednostavno ne može na taj način da se uđe u meč, mora da se uđe apsolutno sprema, mi to u ovom momentu nismo mogli. Tako da je jedna ekipa stvarno koja uvek igra dobro, koja je dugo zajedno i oni, verujem, iz tog poraza od nas da su stisli redove i to su pokazali danas da su u ovom trenutku igraniji i vrlo verovatno i bolja ekipa od nas u ovom trenutku. I pre svega drago mi zbog ovih devojaka jer su bile, ja kažem, onako psihološki opterećene posle onog poraza koji smo imali 3-2. Jako je teško kada pobeđujete, a pobeđujemo u ligi, od početka smo sve pobedili, pa doživite poraz. I verujte mi da im je trebalo par dana, ovo je možda najbolji lek i terapija za oporavak. Ovaj meč nije bio ni prvi ni poslednji koji će UB i Jedinstvo igrati ove sezone. Ja sam pre ove utakmice rekao koleginci Marijani da ćemo mi ove godine se naigramo UB i Jedinstvo Stara Pazova. Evo, ovo je treća utakmica, ako se ne varam. Čeka nas jedna utakmica u prvenstvu, to će da bude četvrta utakmica ove godine. Pa će biti jedna utakmica u kupu peta, može se desiti taj play-off da se negde sretnemo. A kako gledaju na koincidenciju da dve ekipe iz Srbije budu na suprotnim stranama mreže na jednom evropskom takmičenju? Tako je žep teo, verujte mi da nije lako. Je li tako? Nije lako jer ja nisam ovo doživeo stvarno kao neki rivalitet, nego jedno dobro predstavljanje Evrope jednog od timova. Nažalost, jedan tim je morao dalje, jedan tim je morao da završi takmičenje. Svakako da mi je drago da se u četvrtfinalu nađe jedan srpski tim, a ne bilo koje druge zemlje. Tako da čestitke ekipi Jedinstva, apsolutno zasluženo idu dalje i opet kažem, dobro je da je neki srpski tim, pa bilo koji. Eto, mi smo ti koji smo prošli dalje, pa se nadam da ćemo dostojno da reprezentujemo srpsku odbojku u daljem takmičenju i da ćemo dostojanstveno da odigramo četvrtfinale Challenge-a. Svoj tim i svoje prezime dostojno su na ova dva meča reprezentovale sestre Miljević na strani Jedinstva i sestre Lukić na strani UBA. Ja to nisam ni ispratio, ali jako dobra konstatacija da od skoro imamo na strani UBA opet sestre Lukić zajedno, a u mojoj ekipi su već dve godine sestre Miljević zajedno. Desilo se, a vojvođanske te veze. U drugom setu je bila situacija kad smo sve četiri bile u terenu i naša strana je bila bolja, tako da mi je drago zbog toga. Pa da, ovo jeste između ostalog bio duel sa Sara Miljević-Lukić i drago mi je što je pobeda prevagnula na našu stranu. Ja bih rekla da one za sada vode 2-1 u ovoj borbi, pošto su u ligi nas pobedili, mi smo njih prethodnu utakmicu i danas su one povele sa 2-1. Ali očekuje nas revanš utakmica u finalu Kupa Srbije, koja će biti 5. marta, pa ćemo da vidimo ko će biti bolji. Odbranili smo prezime Miljević. I nadam se tako biti u budućnosti 5. marta. Odbranit ćemo mi naše prezime.
Nadam se da ćemo uspeti u tom. Verujem da će ona biti prava kad bude najpotrebnija. Ovaj, lepo je, stvarno je lepo kada u kući je jedna ista priča, je verovatno odbojkaška priča, i lepo je, kamo sreće da je više takvih slučajeva. Dakle, finale Kupa Srbije zakazano je za 5. mart. A da li bi se onda ovaj meč u Kupu izazivača mogao nazvati generalnom probom? Nadam se da ne. Nadam se da ne, večeras je bilo katastrofalno što se nas tiče. Pa mi se nadamo da jeste. Pa mogla bi se reći. Nadam se da će isti ishod biti za finale Kupa. Ali ovo je jedna od generalnih proba. Ne, ovo je prva generalna proba, druga će biti u ligi uskoro ovde na Upu. Što se tiče Kupa izazivača, Jedinstvo i Stare Pazove igraće u četvrtfinalu Kupa izazivača 2023. Protiv portugalskog Porta, 1. februara na domaćem terenu, dok je revanš utakmica na programu 8. februara.